Ćao ljudi, koliko želite više energije za trening, kako bi imali bolje rezultate, ili više energije za mozak, kako bi bili produktivniji, ono što se preporučuje je suplementiranje kreatin monohidratom. Ovo što imam u ruci je nešto malo bolje, ovo je svakako kreatin monohidrat, međutim, dodata mu je supstanca koja se zove GAA, koja ga čini jedinstvenim na svetu. Ovi suplementi proisteku iz nauke, iz jedno istraživanje koje je dobilo prestižnu nagradu u Španiji, takođe je proglašen za suplement godine izglasan od strane publike na FIVE sajmu u Poljskoj. Ja ga preporučujem svima, koristim ga već godinu dana, znači koriste ga i momci i devojke, koriste ga i moje bake od 91 godina, znači preporučuje se ljudima plus 65, treća životna doba, i mnogo je potreban veganima i vegetarijancima. Takođe ga koriste vrhunski sportisti, olimpijci, imamo doping free sertifikat, u ovoj kutiji se nalazi 60 kesica, kad pijete dve dnevno, posle dve, tri nedelje, bi trebali da osetite mnogo veći porast energije koji će vam služiti za bolju koncentraciju, bolji fokus, bolje razmišljanje, takođe više energije na samom treningu, bolji oporavak između setova i između treninga. Poručite svoju kutiju na www.kregatin.com i obavezno javljajte utiske. Ćao se!